Na startu prolećnog dela prvenstva SFS Borac osvojio je sva 3 boda pobedivši u Paraćinu ekipu Car Konstantina rezultatom 3:1. Iako favorit po poziciji na tabeli, Borac u prvom delu igre nije u potpunosti opravdao tu ulogu. Greškom golmana domaćeg tima gosti dolaze do prednosti od 0:1 i to golom Jovića u 32. minutu meča. Staklarci su imali inicijativu, ali to uspevaju da materijalizuju tek u drugom poluvremenu utakmice, kada gol postiže najpre Simić u 65. minutu, a već minut kasnije Conić. Od 71. minuta Borac je na terenu imao igrača manje jer je drugi žuti karton dobio Nenad Simić. U nadoknadi vremena Mijatović golom postavlja konačan rezultat meča od 3:1. Teško je bilo, kao što sam pričao u najavi ove utakmice, da će biti teško. Ako su oni poslednji na tabeli, znali smo da su se dobro pojačali, da imaju dobar stručni štab, tako da nas generalno nisu iznenadili njihovom igrom. Znali smo da će stati 5 pozadi, znali smo da će udarati duge. Nažalost, primili smo taj kiks gol. Nisu oni imali ništa da nas ugroze nešto u prvom poluvremenu. Kiksnuli smo kod tog gola, ali nema veze. Ja sam verovao u svoje momke i na poluvremenu slučionici samo sam im rekao da nastave sa istom igrom i da ako jedan gol damo da dobijemo utakmicu. Na kraju se to i dogodilo, gde sam izuzetno srećan zato što su ovi momci to zaslužili posle ovih napornih priprema i svega što su istrpeli ovde sa mnom, tako da je ova pobjeda došla kao šlag na torti. Dobro smo izanalizirali protivnika, domaćina i znali smo šta nas očekuje. Znali smo odakle preti opasnost, mislim da smo držali u prvom poluvremenu kontrolu meča, imali sve u našim rukama, ali neshvatljivo, kao i u prvom delu sezone, neshvatljivo gubimo utakmice. Prvo čestitke Car Konstantinu, opet ekipa jeste da imaju 1 bod, ali kako se kaže, ekipa koja nema šta da izgubi, došli ovde da igraju fudbal, naravno da pokušaju da ostanu u ligi. Primili smo taj gol na našu grešku, glupu grešku. Što vi kažete, ja mislim da je borcu uvek to prvo kolo najteže. Uvek neka muka, nešto. Ali eto, uz malo sreće, rezultat je danas otišao na našu stranu i to je to. Ste bili nervozni danas? Pa možda se kaže malo u prvom poluvremenu, jer opet znate, možda da li ovde je bio penal ili nije, pa posle primamo gol, nervoza svakako. Tako da, mislim da drugo poluvreme da smo se smirili malo, samo što je Nenad Simić dobio taj crveni, ali izdržali smo, odbranili smo se i to je to. Car Konstantin poslednji je na tabeli Srpske lige Istok sa samo 1 osvojenim bodom u dosadašnjem toku prvenstva, a evo kakve prognoze za opstanak svojoj ekipi daje trener Đokić. Pa ja kao sportista biću optimista, nadam se, ali teška borba predstoji. U narednom kolu Borcu predstoji gostovanje Pčinji. U prvom delu prvenstva Staklarci su protiv ekipe iz Trgovišta remizirali na svom terenu, te će, kako kaže Miladinović, ove nedelje posebno spremati tim za ovu utakmicu. Teška utakmica isto, loš teren tamo, mali, kratak, spremat ćemo posebno tu utakmicu cijele ove nedelje, pa ćemo vidjeti, nadamo se dobrom rezultatu. Nažalost idemo oslabljeni bez Simića koji je dobio crveni karton danas, ali kažem opet imamo mi ovde momke koji mogu svakog da zamene i da odrade posao kako treba. Pa mislim da danas nije baš pravi pokazatelj kakvi smo mi u stvari, jer malo i teren loš, padale kiše nisu mogli da valjuju, nije to baš kako treba, vetar malo, ali mislim da je ekipa super skockane. Imamo Mijatovića još malo, koristimo ga, evo i danas je dao gol. Tako da mislim da kako odmiče prvenstvo da će bude sve bolje i bolje. I u Pčinju i sve drugo što nam dolazi i idemo na pobedu. Nakon prvog odigranog kola ove polusezone, bez promena za paraćinske klubove na tabeli Srpske lige Istok, SFS Borac i dalje je 5. dok Jedinstvo nakon poraza u Zaječaru i dalje drži 7. poziciju. Radnički iz Pirota na domaćem terenu minimalcem je savladao Jagodinu, te mu još uvek pripada liderska pozicija na tabeli Srpske lige Istok.